Zdravo svima, ja sam Rijana i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo da pravimo slime i sve što će vam biti potrebno jeste lepak. Ja sam uzela ovaj providni, vi možete, i jednu tubicu sam uzela, vi možete uzeti više tubica, ako želite da vam slime bude veći. Pena za brijanje, ja koristim ovu, vi možete koristiti koju god, i uzimam persil, prašak. Ja sam ga stavila u ovu malu bočicu istog lepka. Ja uzimam ovaj zeleni, tako da, eto. Tako da, mislim da bismo mogli početi. Ja otvaram lepak i sad ću ja da sipam lepak. I ako hoćete slime da vam bude onako providan, ne morate staviti penu za brijanje, samo stavite ovo jer će ovako persil. Možete koristiti i pervol ili Tide. Tako da, eto. Ja sam stavila ovaj ipak. I sad ću staviti penu za brijanje. Možete staviti više, ali ne previše, zato što nemojte staviti previše. Dovoljno stavite. Koliko vam treba, koliko hoćete da vam bude veliki slime, toliko stavite i lepka i pen za brijanje. Ja mislim da treba da bude ujednačeno, da bi slime bio ok. Tako da, eto. Sad to trebate sve lijepo da promešate. Trebate da pazite da dobro pomešate, zato što treba svaki dio pene za brijanje da uđe lepak. I tek ono će biti ok slime, a ako ne promešate lepak, slime će vam biti jako malo. Trebate oko minuta miješati. Vidite kako već postaje. I sad naravno aktivator. Možete staviti koliko hoćete, ali nemojte previše. Zato će vam, kada ostavite slime u tu kutiju koju želite da ga ostavite, slime će da ispušta vodu. Ja sam jednom stavila previše aktivatora i slime je ispuštao vodu, tako da to je loše. Evo vidite, ovo već postaje, meni će trebati još mrvicu aktivatora. Ja ne bih uzela kašiku za miješanje, zato što baš i nije zdravo, jer će ta kašika da se iskoristi. Moj slime je ispao ovako i vi ste sada gotovi. Moj slime je ispao ovako i možete da ga opojite, stavite šljokice ili stiropor u njega. Ali ja želim da ostane ovakav jer je baš lijep. I volim da je kad je beo i super je. Iako vam se
ovog mog persila, pervola ili tajda, možete staviti i bornu kiselinu. Možete kupiti u apoteci, tako da i ukoliko vam se slajm lijepi, možete staviti još pene za brijanje u njega i onda ga onako u rukama promešajte ili stavite još vašeg aktivatora i bit će ok. To bi bilo to za ovaj video, nadam se da vam se dopao, ako jeste lajkujte ga i za još ovakvih videa komentarišite i prijavite se na moj kanal. Ćao!